Da, moje gošće pita jesmo lepe, jesmo lepe, da, tako je. Ona je Lidija Ćirić, rođena je na Čuburi, četvrto koleno Vračara, autorka je projekta Prava Beograđanka. Ovo joj je prvi roman, ja ga upravo držim u ruci i pričat ćemo o njemu u narednih 20 minuta. Dobar dan i dobro mi došla, pre Dobar svega. dan, bolje te našla. Kako si? Hvala Bogu, dobro. Dobro. Malo sam umorna od svega ovoga, ali to je pozitivan umor. Pozitivan umor. Kakav je osjećaj izdati prvi roman? Ovako, zanima me, pretpostavljam da si dugo radila na njemu, da si studiozno radila i da ovo nije roman koji je onako, da se zarazbi brigu, tako reći. Nije za Nije. plažu, nije za razbibrigu. Nije. Dugo sam radila, ne u smislu vremena. Mislim, ono, sedneš pa pišeš 3 godine, ali kad sedneš da pišeš roman, onda moraš da se odvojiš onako od sveta. I to sam radila kad sam, ono, sve vreme kad sam u Nišu, to radim. Jer u Beogradu, onda dete, škola, tamo, vamo. Ali je studiozno napisan i čitala si, videla si da nije lako štivo. Nije lako štivo. Mene zanima ovako, kada se piše ovakav roman, obzirom na to da ga prati jedna priča o kojoj se, da kažemo tako, u narodu ćuti, ali je prisutna u mnogim porodicama. Hoćemo da kažemo o čemu se radi? Naravno. Pa, već zna, mislim, gledaoci neki znaju, neki ne znaju, porodična priča u pitanju. Pet ćerki, majka posle očeve sahrane se nalaze u kući u Babavišnjinoj ulici, na Čuburi, na Vračaru, u centru Beograda. I retrospektiva njihove mladosti i onoga što su preživjele u detinjstvu, jedna drugoj prebacuju za neke stvari, a najviše osuđuju majku. Međutim, između njih, dok govore, pošto ima dosta dijaloga, to si videla, ti tu prepoznaješ da su ceo život ipak jedna uz drugu i da se jedna drugoj ceo život pomažu i da se onako istinski vole. Bez obzira na one psovke, na taj neki čuburski žargon, na taj neke rituale koji su se dešavali. A rituali su posebno interesantni, obzirom na to da je priča vezana za Beograd i da se uglavnom misli da su ti rituali vezani za neku unutrašnjost. Jel' Da, i tako? uglavnom se dešavaju. Međutim, ti rituali su vezani vrlo za Čuburu i dešavali su se na Čuburi. To gde opisujem veštice, to je fikcija. Ali ono sve s ogledalom, kad jedna stavlja maramu, skida, druga skida, pa tu svašta nešto, vezivanje, spomenici, mađijanje. To se dešava zaista i to se i dan danas dešava na Vračaru i to baš tu gde ja živim, mislim tu u tom delu grada. I to je onako čuveno mesto po tome. Zaista. Zaista. Eto, to je nešto što recimo, Eto, ja to me mislim niko da nije pitao. gledalci nisu znali kada je Vračar u pitanju. Obično se vezuje Ne, za pa to neke je elitni kraj, to gradske, jel nikako tako? nema toga. Da. Do duše, u to vreme, dešava se, moja prva sestra je rođena 70. godište. To je poluautobiografski roman i to se zna. To je znači 70. pa do nekih... 78. Da. E sad, otac mi je umro pre neku godinu pa je nastao roman. Da, 78. je najmlađa rođena. Hoću da kažem, u to vreme nije Vračar bio naseljen ljudima koji su došli, pa posle rat, pa izbeglice, pa tamo vamo. Znači, tad su bili stari uglavnom Beograđani i oni komunisti koji su došli pa su tu onako se sjatili. Tako da, ipak su to stare građanske porodice, Da. hoću da kažem, i prisutno je i dan danas kod njih to. Ja to znam i mislim, odrasla sam i to sam onako snimala. I to je interesantno za vam, vidiš, eto, hvala ti što si me to pitala. Da li si možda u nekim situacijama tražila pomoć prilikom prisjećanja? Možeš li da mi kažeš kako je ono bilo da bi nešto Da, uvrstila? Jel' Sanji tako? najviše, najstarijoj Sanja. sestri najviše, ona je najviše tu i, kako kažem, propatila. Iako ima mnogo humora u knjizi, ali ima mnogo te dečje patnje i ona mi je najviše pomagala oko tih sećanja, znaš. I ona je najstarija, 70. i ona nas je nekako čuvala. Mama, razumeš, na poslu, pa tamo, pa vamo, mi same. I onda mi je ona, mnogo mi je pomogla oko A romana, ko je Sanjin stvarno. bio komentar kada je ovako A pročitala? Sanja je najjači, najupečatljiviji lik, a nju sam najviše onako, mislim, ima istine, ali ne ono, sad da ne otkrivam, pošto svaka ima svoj porok. Nju sam onako ubila,
Mislim, ne bukvalno, ali sam je ono, ali ona je to tako prihvatila, sve smo nekako umetnički nastrojene i nema tu kod nas problema, sva su imena prava. Ko je tražio pljosku ispod stola? Mira! Mira, nije Sanja, dobro, dobro. Sanja je kokainičar, mislim, ona traži drogu. A Lidija ih tu sve onako malo, znaš, kako da kažem... Čekaj, Lidija, si li ti jedina bez poroka? U ovoj knjizi. I ovako. I ovako. I ovako i u knjizi, da. Pa ne, i Cica je bez poruka, jer ona tu sve vreme spušta tu loptu, se dešava sve posle sahrane i to je sve u jednom danu. I sad ona, kao ako ste došle ovde, zašto ste dolazile, znaš, ona sve vreme, a tako je u pravom životu, ona nas uvijek smiruje. Ona je ta koja stalno nekako nas podsjeća, znaš, ona je neki smiraj u našoj kući, znaš, i najviše ispaštala ceo život. Okidač, u koji je trenutak bio kada si rekla, sad ću sesti i napisati roman? Moj muž. Šta se dogodilo? Muž? Da, koji je, znaš, znao je tu celu priču, ne sve, ali kad je onako preživjela, pošto ja dok sam pisala, prvo sam pisala dramu i onda sam, pošto je znao priču, onda je rekao, pa moraš da napišeš ovo. I u trenutku, sad desilo se nešto u mom životu privatno, što je onako bio okidač mojih hormona i rekla sam sad ćemo to da uradimo. Međutim, nije bilo lako zato što sam ja to sve preživjela ponovo. I sad kad je čitam, znaš, svaki put moram da se pripremim da znam šta je kad, znaš, eto ti si me uhvatila pa pljoska pa odmah znam šta mi je gde. Hoću da kažem, sad mi je malo lakše, sad ja se smejem kao da nisam ja pisala, ali... Znala sam da ta priča mora, od malena prosto sam znala da ta priča mora da ispliva. Znači, jer je autentična. Ja sam želala jednostavno da to ovekovečim. I eto, taj čovjek koji možda nije zaslužio, možda jeste, dobio je jedan spomenik veliki. I vidiš i ko mi je radio, mislim, izdavačka kuća je Solaris, vidiš ko mi je radio recenziju za knjigu, da, Sava Damjanov. Koji inače se nije prihvatio tako da radi nijednu recenziju obzirom... Mislim da nije, to sam već čula. Da, i njemu se jako dopao roman. I ja sam samo pitala da pročita i onda posle toga je prihvatio da uradi preporuku za knjigu. Saša Radonjić, moj izdavač, je također uradio preporuku za knjigu. I ja sam oduševljena kako je narod prihvatio, kako je kritika, onako malo je kultura ćuti, ali čitaju pa mi onako po inboxu, jao kako ovo dobro radiš, kako ovo, znaš, tako da mi je, znaš, mislim, to je tako u kulturi, ja o tome ne ćutim, oni ćute, u redu je, tako da prihvaćen je i hoću da kažem, kupuje se i čita se, znaš, ljudi mi kažu, tako da vidim, znaš, ja mogu da kupim knjigu i kao da, ali mi kažu, jedna žena iz Novog Sada, ona treba radi emisiju sa mnom o časkanje, ona je rekla, pa ako si ovo sve preživjela, ti si nova heroina. Heroina. Jeste. I tako da, ovako zadovoljna sam, znaš, sad neko će reći ovo, neko ono, ali pazi, nijedan roman ne treba da ima samo dobre kritike, što bi rekao moj muž, onda taj roman nije ni zašto, onda te samo hvale i ulizuju ti se. A ja to ne želim, ja sam prava Beograđa. Prava, pričat ćemo malo kasnije nešto i o tome. Zanima me, postoji li komentar koji te je potresao, a da ti ga je uputio neko ko te ne poznaje i ko nije znao priču od ranije? Da, samo da se setim sada da nekog ne uredim. Sigurno je bilo i takvi komentare. Sve sam izbacivala onako ko mi piše privatne poruke i to. Pa to recimo da ono što si preživeo, pa da si nova heroina, znaš, tebe to, mislim, svaki komentar, mislim, evo, Sava je rekao da sam stavila u jezgro Toma kosmos, mislim, to ne može da te ne žacne. Pa onda, da ću baciti, ne znam, puritansku javnost na noge, znaš, mislim, sve ti to, ali mama je rekla, pročitala sam. I to je to. To je bio taj komentar. Tetka, ono kao, što si ovo napisala. Znaš, to je porodica. To je ono što radimo, što guramo po tepih, što ne treba. Što ljudi neće da kažu prosto. Ja sam to žela da iznesem. Mislim, potresno je, eto, kad sam bila kod Željka u emisiji radio, nisam mogla čitam. Znaš, to mi je jednostavno, to je možda neki trenutak ženskih hormona i kad ti prorodi nešto, kad nešto ne možeš. Nisam mogla da pročitam deo koji sam već pripremila. Ne, počela je istine. Da, htela sam da krenem da plačem bez veze. Mislim, već, znaš, možda nije ni za plakanje. Sava je rekao, drugačije treba da mi se zove roman, ovo je sve, ali ovdje nema suza.
Ovdje nema kukanja tvog, ovdje je sve humor, ali teška priča. Eto. Hoćemo da pređemo na priču o Beograđanki koja je prava i koja uvijek pije tursku kafu. To je ovako prva stavka. Tako. O čemu se radi? Šta ja ovo držim u rukama za sve one koji ne znaju? Hoću da kažem jednu stvar, da to nije samo za Beograđanke. Jer je poslednja rečenica, gde god da si rođena, živiš po svojim pravilima, ti si prava Beograđanka. Ja sam to radila za sve žene, onako, da može da se nosi u inostranstvo na poklon i tako. I to je jedan manifest i to mi je palo onako na pamet, zato što ja stvarno, mislim, kako kažem, ponosno jesam što sam Beograđanka, eto, jedan muž mi je Nišlija, bivši muž mi je Lozničan i družim se sa ljudima koji nisu iz Beograđanke. I volim te ljude zaista i u njima onako ima duha, možda više nego onima iz kruga dvojke, eto, to mogu slobodno da kažem, ili iz Čubure, ili nije ni bitno, dakle, Mirjeva, Beograda uopšte. I mislim da pravi Beograđani nemaju tu žicu umetnosti koju imaju, ne svi, pazi, čast izuzecima, sad će moji najbliži da me ispljuju, ali hoću da kažem, ipak je Duško Radović, koji kaže dobro jutro Beograde iz Niša, pa onda, ne znam, od Šabana, pa da ne pričam dalje, mislim, neću da, znaš, eto, Tirke je taj koji, rekla sam, znači, prava Beograđanka, završava... Uvek inspiracija onima koji vole Tirketa. I završava osnovnu školu čitajući Tirketa da i postavlja junakinja. Znači, to je taj neki pravi Beograd, ali ne da bih nekog uvredila, prosto da postoji neki manifest i time sam htjela da obeležim, zato što sam uvek bila ta neka mala Beograđanka, onako, na Vračaru, onako van svih pravila, van svih, onako, svi su me gledali ko neko dete i dan danas me tako, čak i u kulturi me tako doživljavaju, ali sad kad su pročitali ovaj roman, onako su me ozbiljnije shvatili. Na Facebooku ti nisi, ali ljudi su mislili, kiki, sad sam počela izbacujem pesme, ljudi su, dva dana za, i ljudi su šokirani sad, otakle to. Znači, to ne možeš, muž mi nije pesnik, niko mi nije, počela sam od preključa izbacujem pesme. I samo mi ovako i napišem i izbacim. I da vidim reakciju. Mogu ti reći da je to sad prihvaćeno onako da... Ne znam sad šta misle, ali ljudi mi pišu u inbox kao ovo je fenomenalno. Sad ćemo vidjeti. Znači, to je nešto novo. Sljedeće što očekujemo jeste poezija, ali tako? Da, i to ako budete će opet biti Solaris Novi Sad. To je moja matična kuća. To je kuća koju, znači, to je ako moja planeta druga. Ja inače nisam na ovoj planeti. Tako da Solaris Novi Sad, izdavač Saša Radonjić, ne znam što još hoćeš za Beograđanku da me... Za Beograđanku, ono što me zanima, evo, to bi otprilike bilo i moje posljednje pitanje, da li žene koje, recimo, nikada nisu bile u Beogradu, ima takvih žena u Srbiji, naravno, koje pročitaju ovo, mogu da shvate Beograđanku u pravom smislu? Da, ja sam to stalno izbacivala na Facebook, imam, ali je loša rezolucija, pa me one pitaju, pa im ja, i one su oduševljene. Znaš, ima onih koje kao ja, ali uvek se nađe i ovo, i ono, meni je to drago, znaš, i za one koji kažu... Šta im najviše smeta? Pa sad recimo, ne znam, voli satiru i kad je satiru. Naprimjer, to je moja omiljena. Ali to mi je iz zbirke priča koja je potpuno, evo sad mi izlazi u Poljima priča, jedna je ista koja je izašla. Hoću da kažem, to mi je priča iz nove zbirke koja je mnogo onako jača nego to, ali to može da ide u prodaju. Znaš, ovo što je više je onako, kako da kažem, ja bih rekla jebačka, što je onako... Ali je podneba, dobro. Da, ali nije bitno, mislim, to je taj književni jezik koji ja jedino priznajem, sve ostalo ne priznajem. Pa onda nije mogla da ode u štampu tako. Tako da, mislim, možda im smeta, ne znam, mislim... Pa postoje razne. Ima. E, ali mislim da više smeta ovima koje su kao rođene Beograđanke. Jel da? Da, nego ljudi iz unutrašnjosti. Više su me prihvatili ti ljudi tamo i uvek je to tako, ja to znam. Pa nisi ti džabe birala Nišli u... Pa nisam. Znaš, taj duh, možda sam ja u duši malograđanka, kako bi jedna devojka rekla, ili provincijelka, to mi možda više leži. Jer u stvari, u svemu ovome ti vidiš da sam ja patrijarhalno vaspitana. Jako bežim od svega što je ono po jusu, ne volim školu, protivnik sam ovog onoga, ali ipak imam nešto patrijarhalno u sebi, znaš. I možda zato... Ja više volim tu provinciju, a uopšte ne nazivam te ljude provincijalcima. Ovdje ih je suviše jako... I ne onih što su došli, nego onih što su nekada bili. Znaš, oni su ti koji olajavaju, oni su ti koji zavide, oni su ti koji uvek imaju nešto ti kažu iza leđa, koji te govaraju i koji svašta pričaju tebi, a ne oni koji su došli u Beograd.
Lidija, hvala mnogo što si odvojila vreme za emisiju za Beograd. Mislim da smo na pravi način predstavili knjigu i verujem da će... Da, i gledalci donela sam, znači... 011, evo sam da kažem broj telefona, da, poklanjamo tako knjigu i poklanjamo... Knjigu i tri manifesta, ili ćeš jedan zadržati za sebe? Pa ja ću ipak jedan zadržati. Onda dva poklanjamo. Da, da, da. Da ja naučim lepo šta je to prava Beograđanka. 011-265-0485 je naš broj telefona. Verujem da ga već znate, tako da javite se. Eto, Lidija će vas ovog podneva obradovati divnom knjigom i ovim manifestom. Hvala još jednom što si odvojila vreme za emisiju za Beograd.